Uskoro putujem za Njujork i pripremamo se za Njujork. Umeđu vremenu napisao sam pismo za predsednika Generalne skupštine Ujedinjenih nacija i razgovarao sa njim, sa Trinidada i Tobaga i uputio svog specijalnog izaslanika. Ja sam zamolio sve i molim i dalje sve ljude bez obzira na političku pripadnost koji žele da pomognu svojoj zemlji, da pomognu svojoj zemlji. Zahvalan sam gospodinu Jeremiću što je iskazao tu želju i bez obzira na to što ja znam da će se to njemu vratiti kao politički kapital u budućnosti, nemam problem sa tim da pokažem poštovanje prema svakome koji u svoju zemlju, a neko a priori i po prirodi stvari mrzi svoju zemlju zato što nije na vlasti, pa misli da je to jedina važna stvar. Dakle, gospodin Jeremić će sutra predsedniku Generalne skupštine uručiti moje pismo i sa njim razgovarati i preneti sve moje usmene poruke. Imaćemo na još nekoliko adresa specijalne izaslanike i ja pozivam dakle ljude različitih opcija da pomognu u tome jer su nam potrebni višeslojni razgovori oko rezolucije o Srebrenici gde moramo da pokušamo da objasnimo ljudima da to nije negiranje užasnog zločina koji se dogodio, već da je reč o geopolitičkoj igri velikih sila koje su nas umeđu vremenu obavestile da će snažno da lobiraju za tu rezoluciju. Juče smo dobili zvaničnu potvrdu Sjedinjenih Američkih Država da će izuzetno jako da lobiraju za rezoluciju u Srebrenici. Ja sam njima potvrdio da ću izuzetno jako da se borim protiv njihovog lobiranja i protiv svih njihovih stavova po tom pitanju i nastavit ću da to radim svom svojom snagom, svojom energijom, makoliko ja bio mali ili iz male i politički, kako god hoćete, stostruko slabije zemlje, zato što ja ne mislim da je to pitanje nečije snage, već mislim da je pitanje pravde i istine, ono čime morate da se rukovodite. Svetinja koju branite i čuvate je mnogo veća od sile koja vas napada, tako da ćemo mi da se borimo i borit ćemo se hrabro, snažno i borit ćemo se do kraja. I iznenadit će se rezultatom.